Jel bi ja smeo tu da siđem do dole? Vi možeš da dođeš, blato. I možda siđeš dok je ovo, ali blato, džabi ideš. Tu je dole posle veliko blato. Ne, ne, neću. Neću u blato, samo malo niš. Hvala gde je gazio, vidiš ko je blato. Još taj kišer od tebe spadao. Evo ja sad lagano hodam jezerom. Nadam se da ćeš, gospodine Grčiću, da vidiš ovo. Nadam se, gradonačelniče Vasiću, da ćeš i ti da vidiš ovo. Ništa drugo ne moraju, neka nam, ovamo su ljudi divanili. Samo neka nam kažu da li im je neprijatno. Da li im je neprijatno. Evo me, sve dublje i dublje u jezeru. Sve dublje i dublje u jezeru. Sve dublje i dublje. Mislio sam da se čekam još dan, dva, da se ovo prosuši još malo. Ovdje je blato. Ovdje je blato, evo čovjek gdje je vezao. Ovdje je blato, ne bi mogao tu, evo ga. Evo, pogledajte. Gdje ste bre? Odbranimo reke Stare planine. Gdje ste bre? Ekološka katastrofa. Dignite bre glas. Ubiše nam jezero. Dođite bre. Dođite bre ministri. Dođite vi iz opozicije. Dođite da vidite ovu katastrofu. Nema jezera. Nestalo jezero. I mi pravimo projekt. Ovo je ubijanje jezera. Enoga Belski most.